Neću sugeriram, ali nekako sam primetio u vama od ponedeljka neku drugu atmosferu, a to se videlo i danas. Vi niste dali jedinstvo da igra bolje. Ne radi se o tome koliko oni znaju, već koliko su mogli danas. Pa dobro, da, kao što kažete, od kada je došao novi šef, vidi se odmah i bolja atmosfera i nekako veća želja kod igrača, što ne kažem da nije bilo ranije, ali nekako je bolja atmosfera. Uvek svaka promjena nešto pomeri napred. Da, na bolje, hvala Bogu, i što je dobro za nas, sem što imamo dobre rezultate, im je igra na nivou, kako mogu da kažem, za ovaj rang. I bodovi dolaze, hvala Bogu, tako da jurimo za ostatak i nadamo se da će što pre da stignem. Ti dojki se niste mnogo umorili. Pa danas nismo, kao što kažete, mi smo se pitali od prvog minuta i nismo dozvolili da se jedinstvo bilo šta pita. Neka bude tako i dalje. Hvala. Samo napred.